A što se tiče morala, morala je. Da. Što sam morala, morala sam, to je to. Da. Da li verujete da li Aneli zaljubljena u Janjuša? Ma kak. Ma kak. Prvo je strašno kontradiktorna. Kuka zato što je neko njoj preuzeo muža, a ona upravo to isto radi. Aha. Tako da to čista igra. To je prva stvar. To je napadačica. Da. Napadačica. Jel misliš stvarno da je ona... Iskreno da kažem, ne mislim. Mislim, ljudi, da budemo realni, vrlo iskreni, ne mislim. Možda se devojka zaljubila kada je Janjuš u pitanju. Meni deluje da postoje, dakle, simpatije sa njegove i sa njene strane. Ali... Čudan je odnos. Čuli smo šta je njen bivši suprug ili sadašnji komentarisao za njegovu sestru. Šta je njegova sestra komentarisala za njega. Sve mi je vrlo čudno. Dakle, Aneli, jel? Jeste. I njen suprug. Cijela priča je vrlo simptomatična. Aha. Ali mislim da bi bilo super da uđe, dakle, njen suprug, pa da onda malo čujemo šta kaže on, jer ovo su samo prepucavanja putem društvenih mreža kad je ono u pitanju. Tako da mislim da bi bio pun pogodak da uđe i on. I kako ti deluje taj ceo rat na društvenim mrežama? Pa bore se, svi se bore. On se bori za sebe, on se bori za Staniju, Stanija se bori za njega, ona se bori za Janjuša. To je prosto vrzino kolo. Svi se bore za mesto pod suncem. Da, apsolutno. A jesi očekivao da će on tako početi da se oglašava javno, da će nekako do duše... Aneli ga je negde izvela iz te zone... Komfora. Da. Mada dobro, već neko ulazkom u vezi sa Sanjom je on izašao iz popularnosti. Ali Aneli, dušice Aneli nije doživjela ništa što nije doživjela svaka druga žena u Srbiji. Mislim da je samo bila priča to što je u pitanju Stanija Dobrojević, jer je javna ličnost, u medijima je, medije prate, jure je, interesantna je. To se dešava svaka druga žena u Srbiji. A koliko je, nažalost, ona mogla da računa zapravo da pretpostavi da će se i potegnuti priča u zadruzi zbog čega je ona ušla, zbog čega ona nije sa detetom. Da li ona ima pravo da se bori na svoj način, pa i ovako javno, i zapravo da iznese sve te informacije. Jeste da nije lako da te napadne 40 ljudi koliko već za stolom i da će tražiti negde njenu krivicu u svemu tome. Pa da li je ona materijalista, pa da li je taj brak bio iz interesa, pa da li je, dobro, svakome može da... prija neki komfor koji može da ima u životu. Da li je Aneli odjednom postala svima za sve kriva ili je ona zapravo počela da pravi taj način? Mislim da će vreme da pokaže svoje. Dakle, priča koja je trenutno u realitiju, ukoliko bude dalje oglašavanje njenog supruga, nje, mislim da će vreme da pokaže najbolje. Ukoliko on bude ušao, ukoliko se bude nastavila cijela ta priča, mislim da vreme pokaže najbolje, apsolutno. Ne treba da budemo ni na njenoj, ni na njegovoj strani. Na kraju vreme sve iskristališemo. Moja topla preporuka ljudima je da pošli u 31 na 360 Jasminu Anu, da Jasmina ostane jer će Jasmina briljirati tek. Tako da... Ivane, kakav je tvoj stav o tome? Pa meni je malo to nekako isfolirano sa njene strane. Iskreno, jer mislim da ona i tekako zna šta radi, pogotovo što kuka s jedne strane sve vreme kako je prevarena žena, što je stvarno katastrofa, nema tu šta. Da. Ali opet mnogo se vezuje za Janjuša gde radi isto nekoj drugoj ženi što se njoj radi. Meni to malo je nejasno. Da li ona uopšte razmišlja u tom pravu? Ma jok, njoj je samo izgubljeno vreme i prostoru. Ona je ušla tu... Kamere rade svoje, okruženje radi svoje. Ona se, devojka, vjerojatno izgubila malo. Ma da li je opravdanje da se ona pa malo se izgubila? Ne, nije se ona izgubila. Nije, jel? Ne. Ona vodi trku sa Stanijom. Sa Stanijom? Jeste. Ona želi da dođe u žižu interesovanja. Jel misle da može da vodi bitku sa Stanijom u tom medijskom smislu? Ne, ma nema šanse. Ali se tu malo zaigrala i negde sad bi i ona da ispliva u neki prvi plan. Da ne bude ona anonimus, nego eto da može nije da pati. Aha, da ona nekako bude glavna uloga. Jeste. Možda zato traže podršku od Janjuša. Da, pritom negde izigrava žrtvu što ja uopšte nisam za to. Jer ja sam sama odgajala dvoje dece, tako da nikad žrtva nisam bila. Apsolutno, slažem se. Odgajala sam ih kakve takve sa svojih 10 prstiju. Ne, ako vidiš da ti odgovara, bežiš. Vidiš da ti ne odgovara, bežiš. Ako je bilo problema, digneš sidru, imaš porodicu, prijatelje, bliske ljude. Da li čekaš da je onda uradila Janjuševa supruga ili na kraju krajeva ukoliko očekuje ulazak Maje Mariković? Pa po meni je to obožno. Ona se više miri sa situacijom Janjuševa supruga. Pa ja ne bih da nju. Ona ne želi da se medijski eksponira. Bogu hvala Dima. I takvih žena, ali prosto da smo negdje došli do toga da sada sve nekako devojke skaču
Na Jarnjaču do duše. On je rekao da neće izaći iz te neke zone gde se šali sa svima, ali da li sad ovo smejanje i da li odnosane li zapravo ima tendenciju, ipak, nažalost, prerastu nešto. I te kako. Ja potpisujem da da. Ja se ne slažem. Ja mislim da Janjuš skida svaku masku. Ne. Janjuš, ne, ne. Ima tendenciju. Janjuš pravi ima tu masku da ispadne, da nije zainteresan, jer nije siguran da li se Aneli igra ili ne. Aha. Pa da ne bi on ispao na kraju. Inače, Janjuš je te kako. Da, ali evo, Ivan se ne slaže. Ma još, ja nisam, eto, ja kao neki mlad, da kažem, mislim da Janjuš... Dobro, neiskusan, ali mislim da i tekako zna šta radi i da im u stvari svima polako skida maske, što se tiče ženskog. Pa i Aneli, da je i... Njoj pogotovo, da. Jovana je tu vrlo iskrena. Jovana je kraljica. Jovana je vrlo iskrena. On skida masku Aneli, ali štiti i svoju. To sigurno. Štiti on sebe. Bravo, bravo. Jovana je tu vrlo iskrena. Meni Jovana, isto kao Aneli, sreo na vreme... Ne, ne. Nema ona petljancu pretarano, mislim da nema. Ma kakvi. Jovana istu igru igra. Meni ona djela, ali nevjerovatno na moment kada ona njemu govori kako on ima lepe oči, koliko on lepe muškarac. Ne, pa mislim to je... Dobro, ljudi, možda se žena zaljubila što tako gledate odmah. Pa, sve posto, mi smo tamo, ne možemo znamo što se događa u četiri zida. Hoćeš da ti kažem iskreno moje mišljenje, ko se tamo u nekog ne zaljubio, ali da mu se sviđa? To je Anđela u mog sina. Stvarno? Da. Tu su iskrene simpatije, ali jedno i drugo su nepoznate ličnosti. Nekače se zapoznate i tu tek mogu... Da bi bili poznati, da. Ne da bi bili poznati, prosto obični ljudi, desilo im se. I kako komentarišete taj odnos sa Anđelom? Pa, malo čudan, ali s neke strane vidim da je on tu počeo da se malo otvara. Shvatio je neke svoje greške koje pokušava da ispravi i ono što je rekao da dokaže kakav je, ali ne osobi za koju je rekao, nego svojoj porodici i svom detetu. Jer ovo je u stvari Aleksandar. Kome emocije idu prave, sad emocije, da kažemo. Tako da tu mi je negde Anđelina simpatija, negde najiskrenija od svih. A šta kažete na ovaj odnos nominovanje Nikole Bukilića i Teodore Balzak? Lepi Miće je lepo na nominacijama govorio sinoć i rekao je da je zapravo, kada se najviše nasmeši na neko pominjanje Teodore, pa ma kako se nije nekada izgledao, možda kao nezreo i taj njegov odnos prema njoj, onako malo kao dečak u vrtiću. Da, postoje simpatije, dakle, i Teodore prema Nikoli i Nikole prema Teodori, to je vrlo evidentno. Meni se samo nije dopao Nikolin stav prema Jasmini Ani. U jednom momentu je bila neka priča da su kuvali kafu. Jasmina je pitala su Teodora i Nikola u vezi ili su drugovi. On je nju uvredio. Dakle, on vrlo ima prema taj moment nepoštovanja. Nema poštovanja. Imao je prema tebi nepoštovanje. Nema poštovanja prema ljudima koji imaju neke godine. Uopšte nije bitno da licitiramo koliko godina ima Jasmina Ana. Dakle, nepoštovanje prema nečim godinama. Ne može on Jasmina da kaže ti si za starački dom, sedi u staračkom domu. Naravno, jako ružno. Vrlo ružno, vrlo nekorektno prema njoj. Pritom se ona ni sa kim ne svađa, nikoga ne omalovažava, nikoga ne napada. Vrlo je korektna. Kad je napadnu, brani se i brani se možda u manjoj meri nego što bi trebalo se brani, ali kako da vam kažem, teli ste elitu u Srbiji, dobili ste elitu, prema tome glasajte 31 na 360 Jasminu Anu, dostane pa kut kojim ili moj. Idemo na reklamu. Bravo!